izvini, Mićo, ali ja se ne slažem. Izvini, meni je... Evo, ja bi radije jela pesnice. Malo pre, pa ti me prvi ne slušaš šta priča. Poštoj, ja bi radije jela pesnice sa Slobom imala svaki dan po 16 puta seks tim, nego živjela u vili i nemala seks. Tako da, to je to. Hvala Luna.